Još jednom svima vama želim dobar dan. Pratite emisiju Grand Magazin svakog radnog dana od 12 do 15. Naš i vaš prvi gost je stigao. Meni je čast i zadovoljstvo i privatno ga poznajem. A kada je u pitanju njegova karijera, čovek kao da je rođena, možda i jeste, sa violinom. Potiče iz muzičke porodice. Malo pre saznah da je dva, tri puta preživeo, što se kaže. Reći će nam i to čuveni Perica Vasić. Perice, dobar dan. Možemo na ti, pošto i govorimo inače na ti. Kako si, Perice? Dobro, hvala Bogu, dobro. Kakva su vremena? Dobro. Povod našeg današnjeg druženja svakako jeste 35 godina postojanja, zapravo 35 godina tvoje karijere. Da. I bit će jedan fantastičan koncert 22.11. Fantastični gosti. MTS dvorana. U MTS dvorani. I evo ja ću da pročitam na samom početku ko su ti gosti. I normalno da su fantastični jer svi vole da rade sa Pericom Vasić. Dakle, Snežana Đurišić, Bajaga, Slavko Banjac, Nada Topčagić, Aca Ilić, Biljana Jeftić, Radiša Urošević, Jelena Bročić, Jana, Rade Jorović, Raša Pavlović, Danka, Zorica i tako, Nemanja Kujundžić, razni i tekako fantastični glasovi i ljudi sa pravom karijeru. Da, pa ja sam na neki način svoju karijeru solističku, u stvari snimanje solističkih numera, nekako stavio drugi plan, zašto sam vrlo mlad krenuo da snimam sa Zlajom Timotićem, Futom, Bosancem, Kemišem, da učestvujem na albumima svih ovih pevača. I nedavno mi je stigao mail od prava izvođača da imam prijavljenih samo 3840 pesama najpoznatijim pevačima. Ako se uzme u obzir da sam snimio i ove nepoznace, bar duplo više, znači to je, što nije prijavljen u PIO, to je preko 10.000. I mogu slobodno da kažem da niko nikad neće da me dostigne. Samim tim što je u to vreme bilo tako da svaki pevač snima ceo album po 10-12 numera. Sada se snimaju singlovi. Tako da sam imao 90. pa do 99. snimio najveći deo tih numera i onda sam imao jednu prazninu od 12 godina. Zašto? Živao sam u Nemačkoj, u Frankfurtu, tako da nisam uopšte snimao. Malo sam prepustio drugima da se i oni oprobaju, međutim, za tih 10 godina oni su daleko, daleko manje snimili, tako da mogu slobodno kažem da sam, eto, što se tiče violinista, a i mnogih drugih solista, eto, imam neku titulu, mogu da se pohvalim, da budem ponosan. I samim tim sam ja koncert napravio tako da bude dosta tih pevača kojima sam svirao na albumima. U stvari, svima sam svirao. Nema pokojnog Šabana, pa Zorica Brunslik, pa Vesna Zmijanac, pa Džej. Još mnogo, mnogo, a kad bi sve pozvao, onda bi trajao koncert jedno dva dana, tri. Ali to su... Tako da sam ja, eto, nekako na neki način pozvao te pevače i koji pevaju različite žanrove, stilove muzike, od stare srpske izvorne muzike do ruskih, ciganskih, španskih, ciganskih. Biće tu i moj prijatelj i brat Bajaga, otpevaće dve pesme s njegovog albuma, jer hoću da pokažem orkestar u jednom svetlu, da možemo da osviramo sve što zamislimo. Svaku vrstu muzike na jedinstven način. Ali u mojim aranžmanima. Jer ja volim sve da prepravim i da napravim malo to drugačije. Nadam se da će ljudima da se svidi. I tekako hoće, dakle, 22. novembra. Da, 20 časova, MTS dvorana. E sad, rekao si neka samo od imena naših poznatih estradnih umetnika. S kim ti je bilo najzabavnije da radiš? Ja znam kada smo mi sarađivali da je u tvom orkestru uvek dobra atmosfera. Ja nikad nisam osetila neku svađu između vas. Zaista
možda to nisam videla, ali kako je to moguće? Šta radiš ti, Perice? I na koji način sa njima? Šta radim? Moj orkestar je jedno malo čudo. Ja imam 22 angažovanih sad za ovaj koncert. Inače imam ukupno 30 članova. Ja mislim da je, ako nismo najbolji, bar smo najveći orkestar što se tiče narodne muzike. Jelena, ja imam dosta mladih ljudi koji su završili akademije. Imam par ljudi koji su stariji, penzioneri iz Radio Beograda. Elena je Moldavka, ona svira čelo. Kontrabasista mi je Šveđanin Jasper, on dolazi na koncert. Imam dva Rumuna u orkestru, naravno pola su beli, pola crni. Tako vam se i zove koncert, crno-beli svet. Jeste, crno-beli svet. Tako ste nas podelili. Da, moj orkestar je naslednik orkestra Romalen, koji je nastao 60. godina. Ja sam imao nameru prvo da napravim jedan koncert posvećen njima. Međutim, ta godina je prošla, ja zbog nekih problema svojih privatnih nisam mogao to organizujem. I evo sad slavim 35 godina karijere i u znak sećanja na orkestar Romalen koji je snimio Šabanu, jedan od najboljih albuma Dođi da ostarimo zajedno, pa onda Toma Zdravković, Umoran sam od života, to je sve. Otac i moj stric i taj orkestar su uradili te aranžmane i te numere. I mi nastavljamo tim putem, ali moram da napomenem da je ovo sve bez para, znači sami se snalazimo. A zašto je to tako? Da li ste uopšte tražili neku pomoć? Pa nismo tražili, od nikakve institucija nisam tražio pomoć. Ipak ste vi Perica Vasić i radite to što radite, kao što ste spomenuli, i te kako sa tim ličnostima koji su pevali i dalje pevaju kvalitetnu muziku. Ja bih htio se zahvalim prijateljima Nemanji Kunđiću Mići, koji su nosioci muzičke agencije i koji su organizatori ovog koncerta, njihova agencija da se zove Zvuci Srbije, da se zahvalim Semosu, Kuriru, Radio Beogradu koji će uživo prenositi koncert. To su samo medijski sponzori. Ovakvu pomoć nemamo nikakvu, tako da jednostavno ja ulazim i moji člani ulazimo u rizik. Mi da bi platili salu MTS koja košta 720.000 i sve ostale troškove, mora da napunimo salu. Ako ne napunimo salu, onda će biti propast. Čekajte, Snežana Đurišić, Bajaga, Jana. Oni su se svi odazvali bez honorara. Renato Henc, Žika Srem, Bane Vasić, Miša Mijatović, vaši članovi. Dajte mi taj plakat da dođu ljudi 22. novembra. Ovo je ovaj plakat koji je uradio moj prijatelj iz Čačka Acev. On je to nas je častio sa 500 plakata. Častio vas je. Dobro, neko da vas nešto časti. Dobro, prelep plakat. Dakle, u 20 časova koliko ljudi staje? Što vi kažete, nadamo se da ćete... MTS dvorana prima 1370 ljudi, međutim, ja ću podeliti najmanje 150 karata, Dom sindikata uzima 40 karata. Ako prodamo 800 karata, mi smo na nuli. Potrudit ćemo se i tekako, evo, i na kraju razgovora. Htio bih opet da naglasim da je ovo stvarno entuzijazam. To je entuzijazam, ali i sramota, složit ćete se. Pa, sramota, ja obeležavam taj dan, ali mogao sam i u manjoj sali, mogao sam i u nekom restoranu, ali htio sam da okupim sve ljude kojima sam svirao na albumima. To su sve moji veliki prijatelji, svi su se odazvali bez honorara, nisu pitali ništa. I eto, htio bi da stvarno to bude jedan praznik muzike, prelepih pesama, žanrovi će biti svi zastupljeni. Mislim da će biti uživanje i pozivam sve gledalce, ljubitelji dobre muzike da dođu i eto. Jer su mladi izgubili sluh, što se kaže. Ti se i tekako krećeš kroz narod. Kako je tvoje mišljenje? Pa ne znam što vam kažem. Ja sam 90. godina počeo sa Zlavom i Futom da snimam isto neku hiperprodukciju i u to vreme sam bio član Radio Beograda, pa su me neke kolege prijavile kod direktora, pa sam onda išao na razgovor, htjeli su da me izbace, jer navodno nisam stajao na braniku
izvorne srpske muzike, nego sam učestvovao na albumima gde se svira neka bljak muzika. Međutim, ta bljak muzika je sada, to su sad u stvari pravi narodnjaci. Znači, kad prođe dosta godina, to budu... Oni tebe skapiraju, što se kaže, i podrže. Pa da. Kad prođe dosta godina. Dragana Mirković, Mira Škorić, Brzi, Nino, to je tad bilo kad se pojavilo, šta je ovo? Kao sad Rasta, eto tako. Sve u svoje vreme, mislim, svakom mladima odgovara ono što sluša, nemam ništa protiv toga. Samo žao mi je da jedan RTS, koji je javni servis, koji bi trebao da ima, da Grand ima više emisija gde se obnavljaju neke stare pesme, hitovi. U emisiji nikad nije kasno i možete da čujete zaboravljene pesme. A na RTS-u je, ja ne znam šta se dešava, ali, na primjer, ja sam dugo godina bio član Narodnog ansambla Branimira Đokića. Osim Šarenice, vi nemate muzičku emisiju. I onda pričaju tamo o kukuruzu, o kravama, onda izađe Raša Pavlović, otpeva neku pesmu, pa opet pričaju o kukuruzu, o glupostima. To nije muzička emisija, to je, mislim, zabavno karaktera. Ali znate šta neki kažu, neki od urednika, ne mislim samo na RTS, pa to više nije gledano. Svaka emisija ima svoje gledalce i može da nađe. Verujem, Jelena, da ima mnogo i mladih koji... Ja bih htio da pohvalim javno, na primjer, ove pevače Zvezde Granda i koji obnavljaju neke stare hitove i deca to zavole. Tako je. Prije Šabar Šavlić, ja s njim snimao 8-10 albuma. Pojavile su sad neke pesme koje nikad nisu bile aktualne nego u vreme. Nema više fijakera. Ja sviram svadbu i kaže, nema više fijakera. Rekao, fijaker stari. Ma ne, kaže, nema više Šaban peva. Rekao, družio sam se s njim 25 godina, nikad je nije pevao u živu. Kako je bilo vaše druženje sa njim? Kako? Bilo je raznih situacija u studiju dok sam snimao. Družili smo se u Parizu na romskim svadbama. Šaban Šaulić je imao srca, kaže. Veoma tih, smiren, skroman. Dosta puta smo ostajali u foajeu hotela posle tih napornih ciganskih svadbi. Volao je sa mnom da sedne zato što ja ga nisam gušio, a nije ni gušio ni on mene. On pije, volao je francuski konjak XX100. I eto, sedimo 45 minuta i progovorimo par reči. Strašno drag, prijetan čovek. I moram da naglasim, toliko skroman da je to neverovatno. Ste nekad plakali vas dvojica zajedno? Pa dešavalo se par puta, da. On zbog svojih problema, ja zbog svojih tih problema. Pa ako nemaš, izmisliš, sažališ se. Perice, hvala vam mnogo. Vaš sin se takmiči u Zvezdama Granda, Perica junior, želimo mu sreću. Koncert 22. 11. MTS dvorana, Gypsy Rhapsody Band i Perica Vasić. Evo dve karte, jeco za tebe. Hvala lepo, dve karte. Vidjet ću koga ću da povedem. Dajte mi te karte u ruke da ne odete sa njima. Poštovani gledoci, nastavljamo dalje. Biljana Sečivanović nam je stigla, a vi budite 22. 11. u MTS dvorani i tekako ćete imati šta da čujete. Sigurna sam.